Molim vas, recite mi šta radim ovdje. Bilo ko! Šta radiš? Radiš ono što bi svaki razuman čovjek u tvojim užasnim okolnostima radio. Počinješ da ludiš. Ja, sećam se... Ne bih ja to radio. Prisjećanje je opasno. Gledam na prošlost kao jako zabrinjavajuću, neugodnu stvar. Da, prisjećanje je tako podmuklo. U jednom trenutku se izgubiš u karnevalu užitaka sa dirljivim aromama detinjstva, svetlucavi neon odrastanja, sve su to sentimentalne budalaštine. A onda odvedete negde gde ne bi želeo da budeš. Na mračno i hladno mesto ispunjeno strašnim dvosmislenim uspomenama koje bi radije zaboravio. Sećanja mogu biti podle, odbojne male zveri. Kao deca, zar ne? Barbara. Ali možemo li živjeti bez njih? Sećanja su ono na čemu se zasniva naš razum. Ako ih poričemo i sam razum. Do duše, šta uopšte fali tome? Nismo ni na kakav način vezani za racionalnost, nemamo obaveze prema tome. Pa kada se nađeš zaključan u neprijatnom toku misli, upućen ka mestima u tvojoj prošlosti gde je vrištanje neponošljivo, zapamti ovo, uvek postoji ludilo. Možeš samo izaći napolje i zalupiti vrata u nos svim onim užasnim stvarima koje su se desile. Možeš ih se rešiti zauvek.